Mi smo se ovdje okupili. Prvo je meni velika čast da pozdravim ambasadora Japana koji je, znači mislim da je prvi put u opštini Dimitrov jedan ambasador Carevine Japan i stvarno je velika čast za naš narod, pogotovo što je Japan u projektima UNDP-a pomogao opštini Dimitrov u protekloj godini kada smo imali migrantsku krizu, godini prevazilaženja te krize. Mi smo dobili u suštini najveću donaciju upravo od njih. Tako da se zahvaljujemo ovom prilikom. Upravo se nalazimo ispred kamiona smećara, koja je njihova donacija opštine Dimitrovgrad. Nama će to mnogo značiti. Znači nam i u kriznim situacijama, a znači i u situacijama kada krize nema, odnosno u svakodnevnim potrebama za opštinu Dimitrovgrad. Samo da kažem još nešto našom tehničkom, nije to greška, takvi su zakoni Republike Srbije po pitanju javnih nabavki. Mi još uvek radimo javnu nabavku sanitetskog vozila sa kompletnom opremom, koja je takođe donacija naroda Japana, ponovo preko UNDP projekata, i ja se zahvaljujem našim donatorima. Nadam se da ćemo na sličan način sarađivati i naredne godine. Nama su mnogo pomogli. Hvala vam.